Moje ime je Sanja Petrov, a vi gledate prvo izdanje nove emisije na portalu Slobodna reč, Briefing. Prošle godine smo za prvi rođendan pripremili štampano izdanje i ustanovili smo godišnje priznanje portala Slobodna reč koje je pripalo epidemiologu Zavoda za javno zdravlje u Vranju, dr. Slađanu Stankoviću. Ove godine sa štampe prelazimo na kamere, a priznanje uručujemo produkcijskoj kući This and That koja stoji iza projekta Nečista krv. U pitanju su film Nečista krv, greh predaka koji je režirao Milutin Petrović i istoimena serija koja je prikazivana na RTS-u. Moji današnji gosti su osnivači ove produkcijske kuće, producentkinja Snežana Van Hauvelingen i reditelj Goran Stanković. Snežana, Gorane, dobar dan i pre svega hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za briefing. Evo, čini se da nema kraja vestima o ovom projektu i sada bih ispred redakcije da vas pitam kakve su vam bile reakcije na ovo priznanje koje na neki način dolazi iz Vranja. Pa pre svega hvala što ste prepoznali naš rad i hvala na ovom priznanju. Nama zaista puno znači. Nikada do sada kao produkcija nismo dobili priznanje ove vrste, tako da je ovo prvo i sigurno će imati posebno mesto u našoj produkciji. Hvala vam na lepim rečima. Projekat je prošle godine bio veoma popularan, privukao je veliku medijsku pažnju, dok su se gledaoci širom Srbije prisjećali Borislava Stankovića, poželeli ponovo da čitaju njegova dela ili se tek upoznavali sa njegovim delima. Vranjska čaršija nekako brujala kao nikada, ne kao nikada do sada, nego odavno nije zabrujala tako. Takođe, mislili smo da su stvari kulminirale emitovanjem u udarnom terminu na RTS-u. Međutim, ubrzo nakon toga stiže vest da na Netflixu, na globalno popularnoj platformi, postoji novi žanr koji se zove Serbia i da je uveden srpski titl i ni manje ni više nego ovaj projekat, odnosno priča o Vranju iz 19. veka snimljena na arhaičnom vranjskom dijalektu. I Bora je odjednom na Netflixu, prvi iz Srbije. Kako se to desilo? Pa ja bih samo pre nego što krenemo u tu priču koja je tekako zanimljiva i nama, a bit će sigurno i gledalcima, samo da nekako se vratimo par koraka unazad, da samo objasnimo prirodu tog fenomena, a pred svega generisanje ovog projekta i njegovu genezu. Dakle, pre svega kod nas u Srbiji još uvek vlada jedna, da kažem, stigma vezana za književna dela koja su starija i koja su kultna, jer mi još uvek nismo u mogućnosti da ih sve dovoljno ekranizujemo i na dobar način. I onda kada se desi da se neko delo ekranizuje, onda tu nastaje u tom smislu i u sferi ljudi koji se bave književnošću ili ljudi koji jednostavno su čitaoci, gledaoci, tako da oni imaju svi neko svoje viđenje kako bi to književno delo trebalo da se na kraju ekranizuje. Sad, ovde u ovom konkretnom slučaju u pitanju je scenario Vojislava Nanovića. Dakle, jedan čovek, umetnik, stvaralac koji je uspeo i koji je pre svega zamislio da mnogo dela, da ne kažem sva, mnogo dela jednog takvog književnika kao što je Bora, u stvari sažme u jednu sagu. Sad, samim tim pomakom, dakle, da mi ne ekranizujemo Nečistu krv ili Koštanu ili Tašanu ili neku drugu dramu ili pripovetku Bore Stankovića, nego da je to jedan opus Borin, prenesen u scenariju, je već jedno pomeranje koje automatski kod ljudi koji očekuju da vide ekranizaciju romana kako su čitali, izaziva neku vrstu nelagode, jer oni žele da vide ono što su pročitali. I tu dolazi do prvog nekog šuma u komunikaciji, koji se onda kasnije prenosi samo dalje. Sad, ono što je Voja uradio, on je u stvari preneo kroz tu svoju adaptaciju njegovih dela esenciju Bore Stankovića. Dakle, uzeo je sve njegove motive
i nekako ih je posložio tako da mi, kada gledamo taj film ili seriju od 10 epizoda, shvatimo esenciju tog književnika. I samim tim je nama onda bio izazov kako sada taj scenario koji je već napravio taj jedan korak dalje, šta sad mi s njim da radimo? Kako mi da se prema njemu ophodimo? Da li mi sada da dajemo svoju interpretaciju ili da mi sada jednostavno ispričamo tu priču kako je Voja koncipirao, a inspirisan svim Borinim delima. I onda je tu počeo da nastaje naš dijalog i mislim da smo mi u tom smislu učinili pravdu i jednom i drugom, tako što smo ispoštovali duh i jednog i drugog, a opet pokušali da damo neko svoje viđenje, jer ipak danas, u 2021. kada je ova serija nastajala, to nije isto vreme kao 73. ili 76. kad je pisan scenario, a sigurno nije isto vreme kada je Bora stvarao. Tako da mi moramo da imamo taj jedan otklon i jednu perspektivu koja sagledava sve to iz današnje vizure. Hvala. Sad da se vratimo na ovu kulminaciju koja se desila, mislim, na pojavljivanje na Netflixu. Kako se to desilo? Zbog čega je Netflix odabrao baš Nečistu krv? Pa, Nečista krv i Bora, koji jeste, da kažem, najpoznatiji Vranjanac, kako vi kažete, ali mislim da je njegov značaj mnogo širi i mnogo veći. Mislim, ne samo da on pripada svima nama, nego mislim da je on pisao o uopšte događajima koji su važni za ceo region i ceo jedan istorijski period koji je uticao na mnogo više naroda i narodnosti i mislim da je to za Netflix bila jedna od presudnih odluka je to što taj film ima više jezika, glumaca iz različitih zemalja, iz Turske, iz Albanije, iz Nemačke, iz Srbije i uopšte da govori o jednom periodu, da kažem, stvaranja Balkana i balkanskih država. Znači, nije usko lokalno vezan za Srbiju ili samo za Vranje i slično. Sa druge strane, mislim da smo konačno produkciono uspeli da ispratimo standarde svetske produkcije i standarde Netflixa i da je to nešto što je potpuno prihvatljivo i što može rame uz rame da stane sa drugim sadržajima stranim koje na Netflixu možemo da nađemo i naravno, kako da kažem, uz podršku naših partnera, VideoMight i uz, kako da kažem, pravi način lobiranja i prezentacije projekta i uz mnogo sreće. Eto, mislim, nama je drago zato što je jako teško da epoha uopšte jedna dođe na Netflix, a posebno epoha iz Srbije i zemlje koja uopšte nije u fokusu Netflixa, ali da kažem sve kockice su se složile ali pre svega mislim da je Bora Stanković vrlo aktuelan i svi problemi o kojima on priča su problemi koji su i dan danas užasno aktuelni u Evropi i svetu. Mislim, vi imate u našem filmu je zapravo glavni motiv taj položaj žena i njihova obespravljenost i borba za njihova prava, a ta borba je danas, čini mi se, u većem fokusu nego ikada i u Evropi i u Americi i prosto mislim da on nikad nije bio aktuelniji. Pričat ćemo o tome malo detaljnije kasnije, a sad bih da vas pitam u koliko zemalja je dostupna Nečista krv na Netflixu i da li postoje prevodi na tim jezicima? Da, trenutno postoji engleski, srpski titl po prvi put i turski, a zahvaljujući podršci Ministarstva kulture Republike Srbije koji su vrlo rado podržali promociju filma na ostalim teritorijama. Uskoro ćemo imati titl na češki, poljski, mađarski, rumunski i bugarski.
i to je stvarno kuriozitet da bilo koji film na Netflixu može da se pogleda na svim ovim jezicima, tako da se nadamo da će i to doprineti da u svim tim zemljama gledaoci mogu sa punim razumevanjem i na svom jeziku, sa svojim titlom da prate film. On je, znači na Netflixu je film 2 godine, počevši od januara ove godine na području jugoistočne Evrope, je li tako? I ja mislim da je to nekih 15 zemalja. Hajde još malo to u vezi Netflixa. Želim da vas pitam, Gorane, u jednom od nedavnih intervjua ste rekli da je ovo samo jedan korak do toga da Netflix počne da investira u Srbiji, odnosno da finansira kinematografske projekte ovde, a ne samo da otkupljuje i preprodaje sadržaje. Da li ima nekog pomaka, da li ima nekih naznaka da bi to u neko skorije vreme i moglo da se desi? Pa, koliko mi čujemo i kako se mi informišemo, da ima. Međutim, mi ne znamo što se dešava u štabu Netflixa, koja je njihova planetarna strategija, to je nešto što vjerojatno se i menja, ali u principu ono kako mi to vidimo jeste da Netflix po svojim nekim proračunima, dakle ono što smo shvatili radeći na tom na toj isporuci i sklapanju tih dogovora sa njima, jeste da se njima u stvari da je njima statistika i analitika zapravo jako visoko kotirana u njihovom sistemu prosuđivanja oko projekata koje uzimaju, projekata koje plasiraju i tako dalje. Dakle, od toga da se pošalje, ne znam, recimo 20 slika iz pojedinog filma, a da onda po algoritmu ko šta voli da gleda od gledalca koji gledaju buduće sadržaje, oni izbacuju, dakle, ako neko voli akciju, on će izbaciti sliku sa nekim oružjem. Ako neko voli romantične komedije ili filmove koje vuku na tu stranu i žanr, onda će izbaciti neku sliku koja ima veze sa tim. Dakle, oni po algoritmu nude svojim gledalcima ono što bi mislili da će oni da gledaju. Tako da verujemo da i na taj način gledaju tržišta koja zastupaju, gde hoće da budu prisutni. Tako da oni nisu imali plan u nekoj bliskoj budućnosti da na ovoj našoj teritoriji ulažu, jer očigledno nemaju dovoljno tih subscribera ili pretplatnika. Međutim, mislimo da sad sa ovim našim projektom odjedanput se upalila lampica na toj našoj teritoriji. Oni su to mogli da vide kvalitet tog projekta i da kažu, ok, znači tamo očigledno postoje ljudi, postoje priče koje mogu da budu konkurentne ovome što mi imamo i da je to sada jedan od koraka da se budući neki projekti ostvare i ne samo akvizicijom, nego i nekakvim ulaganjem u koprodukciju ili produkciju određenih sadržaja. Da, ja bih sam još dodala da ono što mislim da se zaboravlja, a to je uopšte srpska dijaspora ili da kažemo ex-jugoslovenska dijaspora, to je jako veliki broj ljudi koji je u Kanadi, Americi, Australiji, Nemačkoj, Austriji i tako dalje. I mislim da je to neka brojka koja će zaista biti iznenađenje, jer je to jako veliki broj ljudi koji su željni našeg sadržaja i koji žele da ga gledaju. Tako da to nije samo broj pretplatnika trenutno u ovom regionu koji nije tako veliki, već ja mislim da je to dijaspora koja je zaista velika, jaka i koja je željna i koja je već pretplaćena na sve moguće platforme. Tako da mislim da je to nešto što će tek biti iznenađenje kada ti domaći sadržaji se tamo nađu. Budu naši na tim platformama. Svakako verujem da ste otvorili vrata ostalim ljudima iz branše. U Srbiji se snima poprilično, o tome ste također u tom intervju govorili. Iznali ste zanimljiv podatak da u regionu se godišnje snimi oko 6 do 7 serija, dok je ta brojka u Srbiji znatno veća i do nekoliko desetina, 30. Pa nije baš u regionu, nego u tim zemljama u regionu. Dakle, u Hrvatskoj se snimi
recimo 5-6 serija. U Sloveniji se snimi možda 2 do 3 serije. U Bosni isto tako 3-4 serije godišnje, dok u Srbiji se snima preko 30 serija. To je činjenica. Ta hiperprodukcija, za koga je ona dobra, za koga je ona loša? Mislim, generalno, kakva je atmosfera trenutno u branši? Pa dobra atmosfera, svi rade, svi imaju posla, ulaže se jako puno da kažem, u zanimanja postojaća koja su nedostajuća, tako da i Filmski centar Srbije i Fakultet dramskih umetnosti i drugi fakulteti se trude da edukuju i obrazuju u nekim kursevima što veći broj tehničara. To je dobro. Sad je samo pitanje koliko je održivo, koliko je realno, koliko zaista dolazi od potražnje i pitanje je da li zaista prosječan srpski gledalac može sve te sadržaje da gleda i isprati i da li je ta produkcija velikog broja sadržaja realna za tržište. To je sada pitanje. Htela sam, Snežana, takođe da vas pitam, nekako se kroz sve vaše projekte provlači društvena odgovornost. Sada, kada govorimo o nečistoj krvi, priča je u 19. veku. Da li se može takođe govoriti o toj niti? Da li se provlači ta niti kroz ovaj projekat? Ili... Pa, kada smo 2008. godine osnovali This and That produkciju, mi smo zaista želeli da se bavimo društveno odgovornim temama kroz naše filmove. Mi smo krenuli od nekih dokumentarnih filmova, preko kratkih igranih filmova i onda polako ušli u produkciju dugometražnih igranih filmova. Nečista krv jeste prva epoha i verovatno najkomercijalniji projekat koji smo mi producirali i on ima ogromnu umetničku vrednost, ne samo što je baziran na delima Bore Stankovića, već i zato što ga je pisao čuveni Vojislav Nanović i zapravo sa mnogo aspekata je on užasno važan projekat koji je nekako morao da se snimi, ja bih tako rekla. Sa druge strane, on možda čak i više nego jedan drugi projekat ima tu društvenu odgovornost za koju se mi zalažemo i iz mnogih aspekata. Pre svega je taj položaj žena koji je meni kao ženi producentu odmah bio u fokusu i činjenica da se mi za tih 100 godina nismo kao društvo nešto naročito promenili. Posebno kada čitate dnevnu štampu i kada vidite kako je, ajde da sad kažem ne u Beogradu, ali generalno u Srbiji ili ne daj Bože u nekim nerazvijenijim područjima, kakav je položaj žena, mislim činjenica je da se tu nismo naročito napredovali. Tako da je meni taj društveni aspekt i problematika položaja žena bila nešto što je bilo jako važno za ovaj projekat, posebno za film, a kasnije i za seriju, jer mi vidimo da se ta ista formula, taj isti obrazac ponavlja maltene kroz sudbine svih žena. I ono što možda nismo odmah na početku videli, ali kasnije kada smo montirali sve te epizode, ja sam par puta rekla da je nama skoro svaka epizoda ženska epizoda, odnosno epizoda koja je jako, gde su u fokusu ženski likovi, ženski problemi. Druga stvar, mi imamo Hadži Trifuna, koji je vođa, moćnik, predstavnik srpske manjine i koji zarad sopstvenih, ali i interesa svog naroda donosi razne neke odluke koje su pogubne, i po njega i po njegovu porodicu, okolinu i šire. Znači, i tu takođe možemo da se identifikujemo, ne znam, recimo
30 godina unazad sa svim našim vladarima, gde je zapravo ta ista formula nekog jakog vođe, kog smo mi birali, kog smo zapravo, da smo mi kao narod i dalje, da kažem, nismo mnogo promenili. Zapravo ima jako puno i dalje aktuelnih tema koje nas muče. Hvala vam. Nažalost, nemamo još mnogo vremena. Ja bih samo želela da vas pitam ono što, sigurna sam da to i dalje zanima ljude u Vranju. Zbog čega nije bilo moguće snimati u Vranju? Kada ste poslednji put bili? Šta vam se dopalo, šta vam se možda nije dopalo? Pa bili smo 2019. godine, proveli smo nekoliko meseci, tamo smo snimali jedan film koji je sad imao svoju premijeru, film se zove Mrak. On je sniman u okolini Vranja, mi smo bili za to vreme smešteni u Vranju. Scenograf tog filma je bio Milenko Jeremić, koji je posle bio i scenograf Nečiste krvi. I mi smo još za to vreme tamo gledali potencijalno šta bismo mogli, jer smo već tad znali da ćemo da radimo, ili smo se nadali da ćemo uskoro raditi Nečistu krv, tako da smo gledali već te potencijalne neke lokacije i mesta da bi možda mogli da smestimo tu radnju. Međutim, nažalost, u Vranju danas ne postoji puno očuvanih mesta iz tog vremena. Postoje, dakle, neke eventualno fasade koje vi ne možete da koristite u filmu, zato što vi ako imate fasadu, a tu je asfalt, pored toga je bandera, zgrada, parking i tako dalje, to nije funkcionalno za ono što treba za tu priču koju smo mi te da ispričamo, da vas smestimo u 19. vek. Pored toga, enterijeri su jako mali, oni možda jesu očuvani u smislu da tu možda se nađe neki eksponat muzejski i tako dalje, ali nama za tu porodicu koja je izuzetno bogata, raskošna, za broj glumaca koji treba da se nađe u tim scenama, za našu ekipu kojih ima preko 20, koji mora da se nađu iza kamere, oko kamere. Prosto ti prostori nisu bili mogući i mi smo odlučili da te prostore sagradimo. I da se vratimo samo na početak ove priče, dakle, mi kroz ovaj proces smo naravno slušali puno komentara iz Vranja, ali i iz drugih mesta u Srbiji, a i van Srbije. I ono što se provlači jeste to neko mišljenje da jednostavno ako se nešto uzme iz nekog podneblja, da ono mora da bude autentično do samog kraja, jer inače onda ne može da komunicira to što je izvorna ideja. Mi mislimo da to nije tačno. Dakle, kao što je Vojislav Namić uzeo esenciju Borinih dela, tako i ova priča da bi bila univerzalna, dakle, to je bila naša ideja od početka, dakle, ne da bude, znači, postoje predstave koje se postave u raznim pozorištima i oni mogu da komuniciraju na određenom nivou sa tom publikom i da se sačuva neki duh tog vremena u tom smislu. Međutim, kada pravite nešto što treba da komunicira sa širokim masama, gde treba da se prenese ta jedna ideja koja se tu nalazi, vi morate da nađete jezik s kojim ćete to uraditi. Taj jezik je na više nivoa. Jedan je jezik izgovoreni, drugi je jezik slike, zvuka i tako dalje. I mi smo upravo vođeni time da to bude razumljivo i da se identifikuje što veći broj ljudi sa tim, našli taj jedan aspekt koji smo posmatrali ovu priču i onda on nije na taj način pratio autentičnost arhaičnog govora, izgleda, jer to je nešto što pripada muzeju i to treba da se nađe u muzeju, u nekim knjigama i postoje mesta gde to može da se nađe, ali ako je to delo koje komunicira sa širom publikom, onda treba da se nađe jedan jezik koji je drugačiji. Sad, da se vratimo na pitanje koje ste postavili. Šta ćemo pamtiti? Šta ćemo pamtiti iz Vranja? Puno smo izlazili u Vranju, iskreno. Svaki slobodan dan, kad smo slobodan dan misleći na jedan nedeljno, u filmskoj ekipi, smo koristili da izađemo i te kafane i taj život i taj dert i prosto taj neki doživljaj tog nekog provoda Sevdaha je još uvek izuzetno prisutan i nama je to jak utisak, meni barem.
Da, ja ću upamtiti predivan pogled sa Pržara i da kažem taj mentalitet južnjački, onako opušteni, lagani i zaista je bilo divno i zanimljivo iskustvo sarađivati i biti u kontaktu sa Vranjancima tokom snimanja tog filma. Prosto dali su nam jednu, da kažem, novu dimenziju života, potpuno drugačiju od ovog života u Beogradu. Hvala vam puno. Ima mnogo stvari o kojima bih voljela sa vama da razgovaram, ali nažalost nemamo više vremena. Gorane, drago mi je što ste pomenuli muzej malo pre, zato što sam htela da vam kažem da Vranjski narodni muzej odnedavno ima stalnu etnološku postavku. Nedavno je otvorena. Zaista vredi da se to vidi, tako da eto, ja vas pozivam da posetite Narodni muzej. Hvala vam još jednom na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Ovo je bio briefing.